pričali o tom i rekao mi je preko dana da imao neke bolove, da kažem, tu oko srca. I generalno sam govorila i pred emisiju, molim te nemoj da se nerviraš, znam da ćeš da se nerviraš, ne želim da se nerviraš. Onda se desilo to da mu je ponovo preskakalo srce u izolaciji kad sam te ja pitala da li mogu da napustim emisiju. I stvarno je tako i bilo. I sad ja dok sam pošla do WC-a, dok sam se vratila, on se ponovo našao u razgovoru sa njom. Nije problem razgovor sa njom uopšte, nego problem je što uvijek kada su njih dvoje u razgovoru, ona kaže nešto, on se isprovocira i ponovo nastaje to da je njemu i dalje loše, da se stres nastavlja. I ja sam se tu iznervirala zato što ne razmišlja o svom zdravlju. Ukoliko u emisiji moraš i loše ti je da je napustiš, onda nemoj nakon toga da ideš, jer znaš da je Ana jedina osoba koja može na taj način da te iznervira, da se 20 dana već nerviraš zbog razgovora sa njom, nikako da nađete taj zajednički jezik ili ga kratko nađete pa ne nađete. Mene to najviše nerviralo jer smo mi cijelu noć pričali o tome kako mu je loše. Čak mi je rekao da je sa Zoricom pričao o tome da ima eto taj problem zadnjih par dana. I negdje sam se ja tu iznervirala iz tog razloga što znaš da si prije toga isto se raspravljao sa Anom i onda ponovo ne razmišljaš o svom zdravlju, ideš i... Čekaj, ti si se iznervirala zbog njegovog zdravstvenog stanja ili zbog toga što je sa Anom pričao sa neke ženske strane? Nisi bila ljubomorna? Ne, evo ja ću ti odmah reći da ne, zato što evo, on može da ti potvrdi da smo i sad dva prije toga pričali o zdravstvenom stanju. Rekla sam mu, stalno sam ponavljala, ne nervira se jer je juče imao zaista probleme sa srcem. A rekla sam mu, čak i na reklamama prije toga, mislim da je vrijeme, u nekom trenutku da će biti vrijeme da spustiš loptu, da malo mirnije razgovaraš sa Anom, tako da ne, ja mu čak i kažem da treba da spusti loptu i da mirnije razgovara sa njom, ali vidim da je to u ovim trenucima nemoguće. Jer prosto ona kaže nešto što njega provocira, on ne može te neke stvari da podnese i eto, znate sami da se stalno nalazi u tom sukobu, a ja mu prva govorim da spusti loptu sa njom i da treba malo normalno i da razgovara, da je ne vrijeđa i te neke stvari koje govori da mi se uopšte ne dopadaju. Dobro, kad hvala, je on u pitanju. Tako Ana, izvoli, ajde da čujemo tebe. Jel misliš da je zbog zdravstvenog stanja ne, zvezanog mislim. Anđela? Dobar dan, Ivane i dragi gledalci, pozdrav za moju decu, Saro, volim te isto. Mislim da je bila ljubomorna, naravno da je ljubomorna. Po meni, kada bi devojka ušla u sobu kako je ona ušla, Zvezdanu je loše, se ne kaže na način na koji ona rekla, nego se priđe, kaže se ljubav je si okej, što se nervira. Kako? Neću prisustati ovo. Zašto? Zato što mi nije dobro. Bravo. Preventiva. Aha. Tako da, ljubomorna jeste, ušla je u sobu, u izvidnicu da vidi šta pričamo, da malo baci uvo, to je sve okej. A ona ga savjetuje u smislu da ga ja provociram, kao što je rekla, brine se za njega, tako da neko nastavi da se brine i to je to. Čista ljubomora, pita mi naravno sve šta god hoćeš. Da, ti od kako si ušla i ti si pokazala brigu opet i za njegovu i nervozu i kada uđe u crveno i tako dalje. Sve u jebenom životu ima granice. Uh-huh. A sad su granice, sad prelazi se granice. Uh-huh. Ova trenutka se prelazi granica neke normale. Da Bog da mi se sve vratilo, šta god mislio loše o svemu i nema nikakvih problema, pošto od sinoć mi je sve jasnije i jasno. Ja foliram ovo sad stanje. Ja ću pokušati, potrudit ću se da narednih 20 dana što više vitlam ovdje po dvorištu, da vidim koliko ću da izdržim. A ovo je već... A ko je rekao da foliraš? Ne, pričam uopšte. Ne, znam, nego me zanima zašto si to pomislio. Evo sad samo kažem, ne, nema problema. Samo kažem, želim, znači, da dokazat ću da mi nije dobro. Eto, samo to. Ja sad obećavam, dajem vam reč da ću dokazati. Ja ću svaki dan da vitlam, lomiću, skakaću. Ne, ima potrebe. Nema nikakve. Jer sad je ovo već onako... Do te mere nisam želeo uopšte da ulazim u to kako mi je zadnjih 10 dana, što se tiče, ja ne mogu da sam tužan ili nisam tužan, nego mi je već nije dobro. A ako ne razume to neko, zovite lekare, pa pitajte kom sam ja u zdravstvenom stanju i da li je to normalno, šta meni dešava. Ja sad kažem, evo, obećavam da ću dati sve od sebe. Trenirat ću što više, nervirat ću se što više i vidjet ću koliko ću, dokli ću da izdržim. Ali Zvezdane, šta misliš, ko sumnja u to da ti nije dobro? Ne, ne sumnja niko. Ja sam juče pokušao kao ponizan govnar da dođem da je pitan kako se zove, prvo ošte nije bila ljubomorna, nego je bila, kako se zove, pošto mi išli na kurac ide više cela ova priča. Ne, nije bila ljubomorna, nego sam ja pričao u drugom trenutku
eto, došlo mi je tripu da mi je preskočilo srce na sve to što mi je bio taj dan. Ustao sam, spakovao sam se, isti sekund, devojka nije znala gde sam, došao sam da je ponizno zamolim da mi nije dobro. Ako možemo da stanemo na neku priču što se toga tiče, pa bar da odmorim tri dana. Dobro, znači, na to sam, ne, na šta se navuk našlo dalje da se, da se nastavlja rasprava naša i da je sve to što sam rekao je bilo bitno da ja tražim od nje da ona ne znam kako se ponaša. Ja sam samo pitao da li može, kako se zove, ovaj, da se samo to malo smanji, jer mi nije dobro, nije mi se desilo, mi se četiri puta od operacije to da me peče itd. Nije ni bitno. Kako se zove, dobio sam šta sam dobio, bole me kurac u prevodu, ono što sam ti rekao zato što sam bio ljut i teo sam da vidim tvoju reakciju. Dobro, ali ti brani svoju devojku. I sada samo ništa, i nemam ništa, nemam ništa s tim. Stvarno ću izaći, kako se zove, ovaj, idem da se presvučem i da počnem da treniram. Doću ovdje da počnem da treniram s vama. Dobro, Zvezdane, ali ja i dalje ne razumem šta je tebe izrevoltiralo. Da li je to što je Anđela došla kod tebe? Nema veze s Anđelom ovo i što ljudi neki misle da je Anđela ljubomorna. Ma bole me, znaš, ona stvar da li je ljubomorna ili nije. Ja sam s njom razgovarao i sve je u redu i dalje ljubomorna nije. Jeste nenormalno da u trenutku mi nije dobro da ležim i da u trenutku kad mi se desi, pošto ti treba tri otkucaja srca, to je tri sekunde. Kad ti preskoči, da. I onda sam rekao da li je moguće da mora ovo da mi se dešava sa tom osobom. I obukao sam se i otišao. Naravno, da pogledala me pre sekund, mi je loše, pa sam ustao, pa sam ovo. Meni je loše, pa je loše. To što ja mogu da vrištim i da se derem i da radim stvar, to može snaga moja, dok ne bude to. Sada ću da radim, evo sad ću dođem da se presučem i celo ću ovu, da ne kažem izvini, ću da treniram ovde s vama i tako ću da idem dok ne budem lego. Evo. Da bi se gospođa zadovoljila, pošto je to očigledno problem. Ivana, mogu ja da izađem?